Dobroveče, na televiziji ste Kopernikus, pratite Prizmu, ja sam Ružica Simonović. Jun je mesec matura, jun je mesec prijemnih ispita, ali i vreme kada gimnazije biraju đake generacije. Veliko mi je zadovoljstvo što sam večeras u društvu 3 đaka generacije, 3 niške gimnazije i predstavit ću ih ovako kako sede redom. Aleksandar Arsić iz gimnazije Svetozar Marković u Nišu. Dobroveče, dobrodošli Aleksandre. Hoćemo li da persiramo? Kako god, nije potrebno. Hvala i hvala što si večeras došao. Hvala vama na pozivu u ovakvu emisiju. Da. Zatim Iva Stefanović iz gimnazije Bora Stanković u Nišu. Iva, dobroveče, dobrodošla. Dobroveče, poštovanje vama. Hvala Iva i veliko mi je zadovoljstvo što si dama večeras jedina među ovim najboljim. Hvala. I Đorđe Šunjevarić iz gimnazije Stevan Sremac u Nišu. Dobroveče, Đorđe. Dobroveče. Malo ću lomiti verovatno jezik oko ovog tvog prezimena, ali ću to oslovljavati sa Đorđe ako je moguće. Može, da. Za početak hoću da vas pitam, eto, Đorđe, od tebe da krenem. Malo da nam predstaviš svoju školu. Dolaziš iz Stevana Sremca, iz škole koja je, čini mi se, više onako poznatije po ovim društvenim naukama. Pa jeste. Ili nije tako? Pa jeste, tako je, ja se slažem sa tim. Moja škola je najstarija škola u Nišu, prva, tako i nosi naziv Prva niška gimnazija Stevan Sremac i uglavnom se tu posvećuje pažnja jezicima i društvenim naukama, pa sam ja iz tog razloga upisao društveno-jezički smer. Je li to onaj klasičan društveno-jezički kao nekada? Da, to je klasičan društveno-jezički. U našoj školi postoji i filološko odeljenje, ali ovo gde sam ja bio, to je klasičan društveno-jezički smer. I sada odmah za početak da razjasnimo. Zašto si ti jedan od najboljih u tvojoj školi, odnosno kako si ti izabran za đaka generacije? Kako se to postiže, ali kako se i bira? Pa zvanično još nisam izabran, ali sam jedan od najboljih, jedan od kandidata. I ja sam se istakao tokom ove 4 godine time što sam učestvovao na takmičenjima iz srpskog jezika i književnosti. Tokom sve 4 godine sam osvajao rezultate na opštinskim i okružnim takmičenjima iz srpskog jezika, a iz književnosti u 3. i 4. i prošle godine sam u 3. razredu učestvovao i na republičkom takmičenju u Sremskim Karlovcima. I je li bila nagrada? Bilo je 4. mesto, malo mi je falilo, ali ove godine sam uspeo na takmičenju iz srpskog jezika. Na republičkom sam osvojio 3. mesto, to je bilo baš pred 2 nedelje i jako sam srećan zbog toga što sam na kraju to uspeo da ostvarim. Ja ti čestitam od srca, ali hoću da te pitam kako se bira đak generacije? Koliko tu vi možete da utičete, odnosno, sad ne govorimo o onome sa što ste vi do sada radili, o vašim rezultatima, nego jel vi jednostavno znate ko su najbolji i jel se u školi priča da bit će to Đorđe ili bit će neko drugi? Pa ne može se pretpostaviti. Jel da? Pa to su ipak neki kriterijumi vezani više za takmičenje i tako nije toliko. A šta je još bitno osim takmičenja? Pa naravno i odličan uspeh sa svim peticama, Vukova diploma, to je isto nešto što je presudno. A da li se pita razred, da li se pitaju tvoji drugari? Pa ne toliko, ali uglavnom me svi podržavaju i pretpostavljali su da ću ja biti barem jedan od kandidata. A jesi li ti očekivao? Pa... Neskromno je reći, ali... Pa jesam, nadao sam se tome, iskreno. Lepo, hvala. Iva, ti si iz gimnazije Bora Stanković i jel se poznaješ sa Đorđem? Evo ako, imala sam prilike prvi put da upoznam Đorđa i vidim koliko je dobar čovek i dobar učenik i mi delimo jednu zgradu. Ali se ne poznajete? Ne poznajemo se, evo to je neverovatno i ponosno predstavljam svoju školu Boru Stanković jer zna da ceni mlade talente, zna kako da ih podrži, da ih motiviše i da ih jednostavno drži na okupu i izvede na kraju na pravi put. Da, za razliku od Stevana Sremca,
gimnazija Bora Stanković je nekako više za matematičare, je li tako? Jeste, zbog prirodno-matematičkog smera, međutim, tu je još i jezički smer, onda čisto informatičko odeljenje i bilingvalno od pre 3 godine je počelo da postoji. Da, i ti dolaziš sa kog smera? Prirodno-matematičkog, gde su zastupljene pretežno prirodne nauke, međutim, volimo da učestvujemo na takmičenjima one druge grane, društvene, kao što su različiti jezici i drugo. I sada šta je ono u čemu si ti najbolja? Tvoja takmičenja se odnose na? Prvenstveno na biologiju i hemiju. Najvažnija mi je nekako zlatna medalja na takmičenju Olimpijada BIOS, 18. po redu u Sankt Petersburgu, gde sam osvojila nagradu sa temom korišćenje ekstrakta đumbira za suzbijanje supresiju bola. To je jedno internacionalno takmičenje. Interesantna tema. Da, internacionalno takmičenje sa žirijem, sa članovima komisije koji su Nobelovci i akademici, koji su na kraju nas, ako mogu tako da kažem, izrešetali pitanjima da vide koliko smo mi zapravo eksperti u toj oblasti da bismo i zaslužili maksimalan broj poena, 145. I pretpostavljam da su se na kraju postideli kada su čuli šta sve znate. Jes, oni su pretpostavljali da imamo ogromno znanje, ali su ipak radi svake regularnosti ipak ispitali sve. Izvoli, završi. Da, zbog različitih i rangova koji, pošto je to multietapno takmičenje, od 4 etape se sastojalo, morali smo svaku etapu da prođemo kako bismo došli do završnog nivoa. I šta je ono, osim toga, je li bilo još nekih medalja? Da ne preskočimo nešto? Tu su bile različita takmičenja i prva i druga mesta na opštinskim i okružnim u besedništvu i recitovanju, kao i na republičkom. Znači, te dve stvari mogu da idu zajedno? Mogu, koliko je... Prirodne nauke i ovaj društveni... Naravno, kao i matematika, jer pošto ću ja studirati medicinu, kaže da onaj ko ne zna matematiku bolje da ne ulazi u ovaj fakultet. Osvojila sam 3. mesto na državnom prvenstvu Arhimedes iz matematike. Onda učestvovala sam na takmičenjima iz fizike, biologije, srpskog, nemačkog jezika i... Sve što je moglo, rekla bih. Samo hoću da ti pitam, ovo iz besedništva, to je bilo poslednje, jel da? To je bilo u osnovnoj školi, zapravo, u osnovnoj. Da, posle 1. mesta na opštinskom, 1. mesta na okružnom, sledilo je učešće na republičkom takmičenju u rodnom kraju Desanke Maksimović, gde sam ja briljirala i postigla najbolji rezultat iz Niša. Lepo. Hvala Iva za početak. I Aleksandre, ti si iz škole Svetozar Marković, iz gimnazije koja je poznata po matematičarima i fizičarima. Ti si verovatno matematičar. Ne samo po tome, to je jedna veoma svestrana gimnazija, jer mi pored tih odeljenja, tih specijalnih odeljenja za fiziku i matematiku, mi imamo čak i one najbolje odeljenja za fiziku i matematiku i za 7. i 8. razred. Tu su zastupljena odeljenja i bilingvalnog tipa. Imamo, nastava se odvija ili samo na francuskom ili samo na engleskom jeziku. Zatim imamo odeljenja kao i ove ostale dve gimnazije, društveno-jezičkog i prirodno-matematičkog smera. Ja sam učenik društveno-jezičkog smera. Nisi matematičar? Nisam matematičar. Kladila bih se da jesi. Nisam. Dobro, i? Kao što sam rekao, svake godine naša gimnazija osvaja mnoga mesta po svetu. Naši fizičari i matematičari skoro na svakoj olimpijadi, da li je to bilo negdje u Evropi, na Balkanu ili čak ta svetska olimpijada. Moji drugari koji su isto kandidati za đaka generacije, Žarko i Ivan. Ivan je nosilac medalje sa svetske olimpijade iz Australije, čini mi se, i ove godine je Žarko na matematičkoj olimpijadi osvojio 3. mesto. A ti? Ja sam ove godine učestvovao na takmičenjima u besedništvu i u recitovanju. U besedništvu sam predstavljao Srbiju i naš grad na međunarodnom takmičenju u govorništvu u Budvi. To je uglavnom takmičenje gde se takmiče fakulteti. To su uglavnom bili univerziteti sa područja Crne Gore, iz Bosne i Hercegovine
i učestvovao je čak i Fakultet političkih nauka iz Beograda. Ja sam ušao u taj finalni deo i od 5 nagrađenih studenta ja sam se našao na 4. mestu i ponao tu nagradu neku koja meni dosta znači, a i to mi je pomoglo da osvojim ovu titulu đaka generacije. Inače, dolazim iz jednog veoma jakog odeljenja. Ovih dana je dosta bilo govora o tome. To beše ono odeljenje sa svim odličnim đacima. Da, 33 učenika, 33 odlikaša. Prosjek odeljenja nam je bio 4,91, tako da je meni bilo izuzetno teško da se probijem i da dođem do same te titule đaka generacije. Jer kod nas ide to da prvo samo odeljenje, to jest mi se bodujemo na nivou odeljenja koji ima najviše bodova, onda on ide na taj neki viši rang gde se na nivou cele generacije sabiraju bodovi i onda se dolazi do tog konačnog skora koji je bitan za samog đaka generacije. Ako sam te dobro razumela, tu ne može ništa se namesti. Ne postoji nameštanje, jednostavno postoji tačan pravilnik na osnovu koga se boduju takmičenja koje su školskog nivoa, opštinskog, gradskog, zatim republičkog, međunarodnog, tu su matematičke, fizičke, informatičke olimpijade. Znači sve je tačno propisano, tako da nameštanja ne može biti. Pored toga, bitne su i naravno vannastavne aktivnosti jer se i one boduju, da li su to, kao što sam rekao, na nivou škole, grada, republike ili neke međunarodnog tipa. Pored toga, svi stižemo da se bavimo tim vannastavnim aktivnostima ili s nekim sportom. Tu stani. Da, resti. Tu ću te zamoliti da zastaneš, pošto ćemo sad pričati, to je sad ovaj drugi krug, znači tu samo sam ovo htela za upoznavanje, za vaše predstavljanje, da kažete zbog čega ste vi baš najbolji i da kažete iz kojih ste škola, ali je jako bitno sada da malo pričamo i o ovim drugim nekim običnim stvarima, jer kažu kada ste najbolji đak, kada ste đak generacije, nema vremena za slobodne aktivnosti. I sad eto Iva da nam kaže, jel ima vremena Iva za druženja, za izlazak, za društvene mreže? Pa da, društvene mreže su naravno prvenstveno i sredstvo komunikacije kako bi se dogovorila sa drugima oko nekih osnovnih stvari oko upisa. Nije samo gubljenje vremena. Ne, tamo posle ukoliko se na pravilan način iskoristi, onda je to pozitivna stvar. I osim tog nekog druženja, naravno do određene mere, koliko god smo prihvaćeni u društvu. Ja volim i da sviram klavir, jer sam završila i nižu muzičku školu, tako da to predstavlja zadovoljstvo mojim drugarima kad dođu kod mene i uživaju u mojim notama džeza i ostalo. Znači džez. Dobro. Žao mi je što sad nemamo klavir. Aleksandar će nam za kraj sigurno nešto ili izrecitovati ili neki deo tog... Naravno, pa evo pre 3-4 dana je bila održana republička smotra u Valjevu. Ti nešto spremi za kraj, onako to će da bude kraj. Nemamo klavir, Iva, rado bih i tebe da čujem. A Đorđe, tvoje slobodno vreme, ili imaš ti slobodno vreme? Pa naravno da uvek može da se odvoji i to vreme. Može da se odvoji ili ima vremena za ostale stvari? Pa ima vremena, naravno, da uvek imam. Kada se nešto dobro isplanira, uvek ostane vremena i za... Kako izgleda tvoj radni dan? Ne sada, kad si na raspustu. Uvek prvo završim svoje obaveze koje su vezane za školu, ono što je prvenstveno najbitnije, a posle i ostale, uvek stignem i za ostale stvari, na primer, da se uključim na društvenu mrežu i da... To dođe pod obavezno? To, da se vidi gde je ko? Pa da se nešto proveri, da se vide neke novine i tako to, da se porazgovara sa drugima i to je uglavnom. A zar nije bolje, jer često čujemo kritike da je bilo drugačije kad sam ja bila u vašim godinama, pa nije bilo Facebooka i Twittera, pa se onda mi negde okupimo da bismo videli šta ima novo i da pogledamo neku fotografiju, da nam neko ispriča gde je bio, koju nagradu je osvojio, a vi to sada... Sad se to odmah okačimo na društvenu mrežu. Odmah, da. Je li to prednost ili mana? Možda je bolje da se negde okupite. Pa jeste mana, ali sada se to promenilo i drugačije. Svi prvo gledaju nešto vezano za društvenu mrežu, a potom da izađu i tako. Tako da je to sad malo drugačije. Po mom mišljenju to jeste mana. Ja sam ipak za ovu drugu stranu druženja.
A reci mi nešto od ostalih aktivnosti, sport, neki hobi? Pa ništa od toga. Nema vremena? Pa nije da nema vremena, ali nisam se posvetio nečemu. Dobro, a koliko ti učiš? Koliko sati dnevno? Pa nikad to nije određeno to. Ali u proseku? Je li to 2 sata, 3? 2 do 3 sata, da. Iva? Tako, otprilike 2 do 3 sata. Ukoliko se efektno podeli vreme kojim raspolažemo, možemo da najpre radimo prioritete koji su najteži, potom nešto lakše i na kraju najlakše, kako bi ipak najmanje vremena otišlo na njih. I znači dovoljno je 2-3 sata dnevno učiti i biti najbolji? Jeste. Aleksandre? Pritom da slušamo i aktivno pratimo nastavu, tako da i sat i po vremena, od sat i po do 2, to je maksimalno vreme koje može, jer tako i najviše nam pažnju zadrži to što radimo, tako da dovoljno je jednostavno. A jel ti imaš vremena za, počeo si pa sam te ja prekinula, sport pretpostavljam? Meni je meni dinamično traje ceo dan, jer pored toga što nije bitno samo da se uči, u stvari bitne su te vannastavne aktivnosti, kao što sam rekao. Meni dan počinje u 6:30 ujutru, pošto sam član judo kluba Kinezis iz Niša. Prvi trening ujutru u 6:30, tako da čim završim trening, ako idem prepodne u školu, odlazim u školu, tamo normalno 6-7 časova koliko imam za taj dan, vraćam se kući, obnovim ono što smo radili u školi, spremim se za sutrašnji dan, naravno uveče ponovo me očekuje trening i onda je to neka rutina. Da, ja kad sam te zvala, telefon je zvonio 100 puta i ti si mi rekao da si bio na treningu. Bio sam na treningu, da, pa i sam vidite, javio sam se u 11 sati. Ali do kasno u noć ti si bio na treningu. Pa, trening mi je počeo taj dan baš u 8 i trajao negde do 10 i nešto i onda dok sam vidio poziv. Da, i sad bi te neka deca iz tvoje generacije pitala, jel nije moglo to od 10 do 11, odnosno od 9, 8 da se iskoristi sa društvom, jer mora tako na sport i ujutru i uveče? Pa stižem ja i da se družim sa ostalim drugarima iz razreda, jer imam neku tu dobru organizaciju vremena, ne samo ja, već i svi moji drugari, jer se oni bave drugim sportovima, plesom, odbojkom, streličarstvom, sinhrono plivanjem, i to su reprezentativci u tim sportovima. Tako da uvek imamo, da li je to petak, subota ili nedelja, uvek imamo ono vreme koje posvetimo samo nam, to jest našem druženju, jer jeste da se mi viđemo 5 dana u nedelji, ali opet nije to je neko onako službeno u stvari u školi, samo to je da pitam nešto, da mi pomogne oko neke lekcije ili tako nešto, dok kada dođe vikend, to je vreme samo za nas i za sve naše dogodovštine i priče. Dakle, ima vremena za sve. Naravno, samo je potrebna dobra organizacija vremena. Ne sumnjam, čim ste najbolji, ne sumnjam u tu vašu dobru organizaciju, od vas se može nešto i naučiti. Eto, Iva, hoću da ti pitam, pošto je Aleksandar krenuo sa tom pričom, da je njegovo celo odeljenje od 33, je li tako? I 33, 33 odlični. Da, svi su odlični đaci, je li kod vas i vaša škola je čuvena? Jeste, pogotovo sa đacima punih glava koji su spremni da svoj potencijal do maksimuma iskoriste. Naša odeljenja su tipičan primer onih odeljenja koji gradativno idu ka boljem, koji eksponencijalno sve bolje rezultate postižu i naravno tu i odličan uspeh nije isključen uopšte. Koliko je odličnih u tvom odeljenju? U našem odeljenju čak, ja mislim da je 13, međutim ne bih da prejudiciram jer ipak su tu u toku sada sednice i veća. Da. Đorđe? I kod nas je tako slična situacija. U mom odeljenju je 31 učenik i ima dosta odličnih, mislim da je 20-ak. Tako da se uglavnom dosta trude i profesori nam puno pomažu, upućuju nas i vrlo dobro rade sa nama kako bismo što bolje savladali ono što oni od nas traže, tako da ne predstavlja veliki problem to učenje, tako da se bude što bolje. Da, ali hoću, Đorđe, da te pitam sada, ako napravimo jedno poređenje u odnosu na ovo Aleksandrovo odeljenje gde je 33 odličnih i tvoje ili Ivino gde je daleko manji broj, šta to znači? Jesu li oni dobili neke ocene onako na poklon? Nisu baš svi zaslužili? Koliko je realno da celo odeljenje bude odlično?
Pa ne verujem da je to bilo neki poklon ili tako nešto, siguran sam. Ne sumnjaš u to? Pa ne sumnjam, ja sam čuo za dosta lepog u gimnaziji Svetozar Marković i znam koliko se ističe. Pa ne sumnjam ni ja, ali nekako baš svi odlični. Pa moguće. Moguće, da. Verovatno ako se skupi dobar broj dece koji su bistri, pametni, nije to nikakav problem. Pa što, jel kod vas ima manje bistrih i pametnih? Pa nema, ali ne toliko. Hoću da pitam drugo, a to ću da pitam Ivu. Jel to zavisi i od toga koliko su nastavnici, odnosno profesori, strogi? Apsolutno, da. I od toga koliko profesor traži. Kod nas u školi ima dosta profesora koji zaista traže od dece i naravno dobijaju veliku količinu znanja povratnog, jer učenik zna da proceni da li profesor to i zbog čega traži, da bi nas izveo na pravi put, jer će nam to ipak nekada kasnije značiti. Eventualno u razgovorima, na nekim kvizovima ukoliko smo učesnici, u svakodnevnom životu i kao jedan deo kulture. I sve više je novih metoda, sve manje profesora pobornika onih starijih konzervativnih metoda učenja klasičnog iz knjige, predavanje pomoću krede i table. Već? Da, već preko nekih multimedijalnih sadržaja, preko interaktivnih tabli, onda... A koliko vi utičete na to? Mi kao učenici i sastavni delovi jednog odeljenja, naravno, prethodno moramo da se potpuno edukativno onako potkrepimo određenim znanjem, da bismo u tom času uspeli da učestvujemo aktivno. Znači, mora da postoji priprema. Naravno, da, ali ta predavanja su veoma kvalitetna i učenik može odmah na času da ukapira o čemu se to radi i da reprodukuje to znanje na kraju časa kao vid obnavljanja i rekapitulacije. Hvala. Je li to, Aleksandra, i u vašoj školi? Da. Je li nema više tog predavanja? Pa sve manje takvih klasičnih predavanja. To su uglavnom kroz neke radionice su uglavnom radili. Naprimjer, naši časovi engleskog su totalno drugačije. Mislim, pridržavamo se onih lekcija koje nam sleduju po planu i programu, da, ali to radimo na jedan mnogo zabavniji način. Kroz neke radionice, da ne kažem, kroz neke igre, koje nama približe sam taj engleski jezik kao predmet, i mi mnogo bolje učimo i mnogo bolje shvatamo neke stavke iz samog jezika. Naprimjer, tu su časovi filozofije, jer filozofija je u četvrtoj... Sad ćeš da mi kažeš i da filozofija možda bude interesantna. Hoću to da vam kažem, jer... Slušam. Ja, ne znam, ja filozofiju sam voleo, ali ne toliko, jer došao do smene profesora na pologođu, filozofija mi ništa posebno nije predstavljala, dok je došao drugi profesor. Kada je došao drugi profesor, to je neka sasvim druga priča bila, jer smo imali neke radionice, mi smo pisali besede, mi smo aktivno učestvovali u samim tim radionicama. Onda ocenjivanje je bilo, jedno od ocenjivanja je bilo da smo mi dobili fragmente, pročitamo, ne znam, nekoliko fragmenata kao iz latinskog sentence i onda kažemo ko je to filozof rekao, zašto je to rekao i zbog čega. Tako da je na jedan interesantan način približena filozofija nama kao nauka, jer dosta je, kada mi učimo samo iz udžbenika, to je dosta konfuzno. Suparno, nerazumljivo. Da, konfuzno i onda nam ništa ne govori. Dok, pored filozofije i engleskog, tu su i drugi predmeti kao normalno, tu su u stvari svi predmeti, srpski, istorija. Ali jesu li svi profesori spremni da se modernizuje ta nastava, da se to približi toj novoj generaciji, da to nije puko slušanje predavanja i puko ispitivanje? Pa taj vid predavanja, tako može se kaže, više i ne pije neku vodu, jer treba da se zadrži pažnja samog učenika. Jer sada su napredovale mnoge tehnologije, tako da i za vreme časa neko može da izvadi mobilni telefon i da radi nešto drugo zabavno, dok kada 33 učenika, pričam na primjeru mog odeljenja, sluša aktivno neko predavanje, kada u svakom trenutku on može da se javi, da postavi pitanje, da dobije odgovor na to pitanje, a ne da sluša predavanje pa na kraju predavanja da se on uključi i da pita šta mu nije bilo jasno. To je sasvim nešto drugačije
i potpuno nas je promenilo i dovelo do toga da naše odeljenje, pošto jedno takvo odeljenje da ima 28 devojaka i samo 5 dečaka. Prvo nam, dečacima je bilo vrlo teško da se izborimo sa devojkama, jer to je uglavnom bilo dosta priče. Baš nam je bilo teško. Pa, mislim, svi su nam zavideli. Svi su nam zavideli od prve godine, to stvarno... Pa šta je tu teško? Pa teško je da dođemo do reči. Aha, do reči. Do reči je stvarno doći teško. Dobro, hvala. Aleksandre, Đorđe, šta je ono što se tebi ne sviđa, sad ne pitam konkretno za tvoju gimnaziju, nego u tom školstvu, kad pričamo o tim novinama, kad pričamo o toj novoj školi i novim metodama, šta je tebi što se trenutno ne sviđa, što bi ti promenio? Što se tiče novih metoda... Ne, nego što se tiče tog klasičnog našeg obrazovanja, a šta bi ti da menjaš da bude to interesantnije? Pa ja bih više tih tehničkih stvari, da bude što više prezentacija, interesantnih radionica ili nekih projekata, što bi bilo mnogo interesantnije za učenike. Ali možete vi to da predložite? Pa evo, ja bih baš sada da napomenem, mi smo ove godine sa našom profesorkom istorije Verom Dujaković pokrenuli jedan projekat na njenu inicijativu, zove se Pokreni sećanje, i tu smo u stvari pričali o niškom logoru i tim dešavanjima koje su bila u njemu tada, u to vreme Drugog svetskog rata, i čak smo snimili i film, bili smo tamo, snimili film i imali smo u Noći muzeja promociju tog filma i zaista je bilo to divno. Ja sam presrećan jer stvarno je to nešto što je dobro i što treba više da bude takvih stvari, jer je to baš na pravi način se aktiviraju učenici i radi se nešto što i nije po programu, a interesantno je i ne bi se drugačije spomenulo da nije toga. I tad nema pasivnih? Pa nema, uglavnom se svi uključuju jer je to i njima interesantno. Neki hoće da rade snimanje, neki traže fotografije, neki pričaju, tako da svako ima neko svoje zaduženje. A čime ste snimali? Pa... Telefonima? Ne, imali smo kameru. Pomogao nam je i profesor informatike, naš razredni Bojan Marković, i uz pomoć njega smo i, on je nam je i slikao, a i snimili smo film i ja sam radio montažu tog filma, tako da je to stvarno ispalo baš lepo. Lepo je to da se čuje. A što se tiče ovih ostalih predmeta? Pa može. Jel svaki predmet može da se radi na takav način? Pa ja mislim da... Ne kroz sad neki konkretan projekat, ali... Pa može da se nađe neki način, nešto interesantno što bi moglo, jer uvek postoji način da se nešto tako... Pa se radi u vašoj školi tako? Pa ima. Jel većina nastavnika radi po starom principu ili... Pa tu je negde pola-pola, ima i jednih i drugih. Uglavnom imamo dosta tih interesantnih časova kada, na primjer, mi spremamo predavanja, nešto radimo drugačije i to je veoma interesantno nego klasično predavanje i tada se mnogo bolje stiče to znanje i mnogo više se to lakše se savlada nego da je to nešto klasično što bi trebalo mnogo više vremena da se nauči nego ovo kada je tako, kada se sluša na čas. Da, ali obično kažu da ovi profesori uz dužno poštovanje ima nekih profesora koji su pred penzijom pa ne žele sad neke novine, kao dajte deco u mojim godinama, mnoge generacije su prošle i mnoge generacije su postale uspešne sa ovim metodama koje sam primenjivao do sad, neću ih hvala menjati ni sada. Jel možete takve profesore da pokrenete na neki način, da ih motivišete, da vam pomognu i vi njima i oni vama? Pa može, zašto da ne, predloži se nešto i uvek su i oni spremni za saradnju, makoliko se držali svog načina rada, ipak postoje načini da se nešto promeni i bar neki čas da bude drugačije određen. Hvala, idemo kratko na reklame pa se vraćamo u studiju. www.ott.rs Novo OTT Kopernikus. U najkvalitetnijem digitalnom formatu slike. Uživajte u sportskim kanalima. Pratite ceo Pink paket. Neverovatan filmski program. Slušajte radio stanice iz Srbije i svih zemalja okruženja. Kopernikus OTT.
Baša televizija za poneti. Kupi Samsung tablet i dobijaš 3 meseca korišćenja digitalnog TV paketa besplatno. Pažljivo birani, vrhunski kreirani, dovedeni do savršenstva. Najbolji sa najboljima. Zekstra. I dalje ste na televiziji Kopernikus, pratite Prizmu, a gosti večerašnje Prizme su Iva, Đorđe i Aleksandar, đaci niških gimnazija. I ono što hoću da vas zamolim večeras je da se i vi uključite u program televizije Kopernikus 519 400 519 401, pozivni znak za Niš 018. Izvolite, javite se ako želite da pitate ove mlade, talentovane i vredne ljude ili možda da im date neki savet, da nešto prokomentarišete, izvolite, javite se. A ja hoću, Ivo, tebe da pitam, da li si ti štreber? I šta je štreber? Štreber, da, pa pošto je osnova reči štreber zapravo na nemačkom štreben, znači težiti nečemu. Ja volim da sam štreber u tom smislu i štrebati znači učiti, revnosno raditi. Takođe i to pozitivno. Znači ne smeta ti kad te, odnosno ajde te pita drugačije, jel te zovu štreberom? Da, možda ne onako personalno licem u lice, možda i za leđa, ali meni to uopšte ne smeta zbog toga što je to meni kompliment. Ti im lepo objasniš šta znači reč. Da, štrebeni, tako da je to meni kompliment. Sada koliko to drugi prihvataju, oni imaju možda neko pogrdno značenje i konotaciju koju može da ima reč štreber. Međutim, sigurno ne možemo da poistovjetimo sa rečju geek na engleskom, što znači znači onaj koji se potpuno ne uklapa, od nerd koji je zapravo štreber. I koliko god se mi trudili da ne budemo štreberi, to ipak isijava iz nas i moramo da budemo ponosni na to što jesmo, ukoliko jesmo, a nadam se da jesmo. Jeste, naravno, ali zanima me kako to izgleda. Pretpostavljam da nema uvek ovoliko vremena, kao što si ti sada meni to lepo objasnila, pa onda ja kažem pa da, simpatično je biti štreber. Pretpostavljam da bi većina tvojih vršnjaka, kad bi im tako lepo objasnila, to prihvatila, ali kad nema vremena i kad se to kaže onako pogrdno iza leđa, a ti ne želiš da ulaziš u konflikt ili nemaš ni vremena da se sa njima sad pojedinačno objašnjavaš i da svakome kažeš šta to znači, jel ti vidiš neku ljubomoru u tom njihovom obraćanju? Pa u početku možda i bude neke sujete, onako dečijih čarki, međutim koliko smo zreliji ljudi i sada na kraju gimnazije se ipak vidi koliko su ljudi postali zreli i prihvatljiviji su u odnosu na ono što su bili ranije, racionalniji su i predusetljivi jer znaju da će im taj štreber nekada trebati u životu. A jel im pomažeš? Da, apsolutno. Jer ipak smo svi članovi budućih akademika, znači buduće akademije i kao što je u filmu Šešir profesora Koste Vujića bilo, ja ću jednog dana biti akademik. Svaka čast, ne sumnjam uopšte. Đorđe, jesi li ti štreber? I ja sam imao tih problema. Jesi li, prvo da krenemo od toga, jesi li štreber? Pa jesam, neću da poričem, ali meni to nije baš, ne prija mi tako da čujem, jer uglavnom oni koji me tako nazivaju, to je u pogrdnom smislu i imao sam tih problema ranije. I kako si reagovao tada? Šta, jel se povučeš? Pa da, nisam toliko obraćao pažnju na to, mislio sam proći će, nije tako strašno i uvek su me zapitkivali kako, šta sve to, koliko učiš i tako sve, non stop radiš nešto šta i tako da su stalno me tako... I kad te je to prošlo da te više to ne nervira? Pa u starijim razredima, u 3., 4. Ovo što reče Iva kad se malo sazri. Pa jeste, to je već prošlo i videli su i da sam ja kao i svi drugi, da im uvek pomažem kad god im nešto treba. A nisi ljut zbog toga što te zovu štreber, pa onda kad zatraže pomoć, onda kažeš, sad štreber neće da vam pomogne? Pa nisam zlopamtila. Uvek volim da izađem u susret, da im pomognem, jer to smatram da je dobro i
A koliko imaš štrebera u tvom odeljenju? Pa ima ih dosta. Ima, jel da? Pa dobro, onda je toliko lakše, nisi jedini. Pa nisam. Aleksandre, jesi li ti štreber? Pa nemam vremena da budem štreber, šalim se, naravno. Ja mislim da su tu više neke visoke ambicije pojedinca, nego da neko bude štreber. Ja dolazim iz tako odeljenja gde su 33 odlična učenika. Kod tebe svi štreber. Tebi je lako. Vi definišite to tako. Jednostavno, mi smo tu da se nađemo uvijek jedni drugima. Tako da, za mene neko teško može da kaže da sam štreber, jer oni, čak i roditelji moji kod kuće, ne primećuju da ja učim. Jeste da učim, ali to je sve minimalno. Ja izorganizujem takvo vreme da mogu da stignem da se bavim sportom, da se družim sa drugarima, da učim, i onda kad se sve to postigne i kad tako svaki dan za danom ide, jednostavno niko ne može da mi prigovori ili da mi kaže u to nekom pogrdnom smislu te reči štreber. Ali šta kad ti neko kaže u tom smislu, kako reaguješ? Pa ja pravo da vam kažem, to mi se nije mi se desilo da mi neko kaže onako iza leđa da sam štreber, jer sam uvek tu bio za svakoga, znači da pomognem, da u bilo čemu, da li da mu pomognem oko neke ocene, da ima što bolji uspeh na kraju godine ili tako nešto, tako da se meni to nikad nije desilo da ja čujem da meni neko iz odeljenja ili neko na nivou cele moje generacije kaže da sam štreber. Je to stvarno jaka gimnazija gde svako ima visoke ambicije da bude najbolji, i onda bi za svakog trebalo da se kaže da on pokušava da bude štreber. Međutim, ja ne bi to tako karakterisao, jer to su jednostavno visoke ambicije koje nas vode da budemo najbolji. Da, svaka čast. Iva, rekla si na početku da planiraš da upišeš medicinu. Da, i... Od kada si to onako rešila? Pa rešila sam sa svoje 4 godine. Da li je moguće? Jeste, i zbog toga što je u mojoj porodici rastem uz neurohirurga, pedijatra, pa sada brata ginekologa, i sad ne bih nešto da tu tradiciju prekidam. Ovako, što god se više bavim nekim biološkim granama, hemijom, to više i uveđam da sam jednostavno stvorena za medicinu. Naravno, to je neskromno reći, ali ukoliko neko to mnogo voli, ukoliko uz to ima i neke manuelne veštine, sposobnosti koje će mu svakako pomoći u bavljenju time, naravno da bih rado pristupila bavljenju tom granom. Jel roditelji nisu uticali na tvoj izbor? Ne, oni su zapravo dali sugestije i svoje mišljenje i naravno dopustili mi da sama odlučim ko ću biti i šta, ali i rekli su mi da su uvek tu uz mene, što znači da mi pružaju ogromnu podršku bilo šta da radim. A jel to znači da već znaš i specijalnost kojom ćeš se baviti? Jesi li odabrala? Jesam, mada se dvomim između estetske hirurgije i oftalmologije. Vidjet ćemo. Lepo. Kad pominjemo medicinu, je li to znači Niš ili dalje? Ja bih voljela da to bude Niš ili možda neki drugi grad u Srbiji, međutim postoji i mogućnost da studiram i u Heidelbergu, pošto je moj brat Stefan zapravo tamo završio medicinu i počet će da radi. Voljela bih tamo, pošto je to jedan univerzitetski grad sa 13 Nobelovaca, ipak pruža mnoge mogućnosti i šanse kako za karijeru, međutim ne bih zaboravila i svoj grad, jer ukoliko se još situacija i bude još bolja u ovoj zemlji, ukoliko pristupimo i budemo pravi član Evrope, rado bih se vratila i nastavila sa radom. Je li to znači da si već konkurisala ili to tek? Prijave su u toku. Prijave su u toku, skupljamo, naravno sada slede i svedočanstva, onda potrebna je i upisnica za fakultet kako bih mogla tamo da budem svrstana u određeni fakultet njihovog Nemačkog univerziteta. Lepo, hvala. Đorđe, tvoji planovi? Ja sam odlučio da upišem srpski jezik i književnost na Filozofskom fakultetu u Nišu. Mislim da se to već i pretpostavlja posle ovolikog niza takmičenja iz srpskog jezika, jer ja sam još od 5. razreda osnovne škole krenuo da se takmičim i od tada sam to zavoleo, i u mojoj porodici svi su prosvetni radnici, ima tu i profesora srpskog jezika, istorije, tako da sam se ja nekako usmerio u tom pravcu. Ali nije bilo uticaja? Pa nije bilo, čak šta više su mi odgovarali
ali ja sam to zavoleo i odlučio... Da kažu, nema sine hleba od prosvete. Pa jeste, ali ja sam to najviše volim, to sam odlučio i upisat ću. Jel se pripremaš? Jel ti je potrebno da se pripremaš sad za prijemni ili... Pa da, spremno. Ili je to već sve spremno u tvojoj glavi? Već je spremno i ovim što sam osvojio mesto na republičkom, oslobađam se dela prijemnog i srpskog jezika, tako da mi preostaje samo test iz književnosti koji neće da predstavlja meni nikakav problem, tako da je uglavnom spremno. Znači sad lagano. Pa da. Lepo. Aleksandre? Ja ću da upišem pravni fakultet ovde u Nišu, u toku je baš i pripremna nastava. Moja prva želja je bila da probam da upišem školu za kontrolu letenja u Beogradu. Ti si baš svestran, ti bi sve. Pa pokušao sam da upišem to, međutim ove godine ne raspisuju konkurse. Prošle godine su primili 17 kontrolora, tako da ove godine neće da bude raspisan konkurs i onda se opredelio za pravni fakultet. Ali sad mi objasni zašto kontrolor leta, šta znači kontrolor leta, zbog čega baš to? To je jedan vrlo ozbiljan posao, jer... Ja samo znam da je vrlo dobro plaćen. Jeste, vrlo dobro plaćen, ali... Ja hoću ti pitam, jel to ima veze jedno s drugim kad se bira zanimanje? Ima i to, ali nekako volim da neko zavisi od mene, jer to je jedan veoma stresan i ozbiljan posao, jer smene, ne znam, traju 8 sati, 2 sata se radi, pa je pauza sat vremena, pa se 2 sata ponovo radi, ono tako pauze između tih 2 sata, jer to je kontrola letenja koja nadzire celu teritoriju Srbije, deo Hrvatske, Bosne i Hercegovine i ceo vazdušni prostor Crne Gore, tako da svi avioni dnevno ima preko 2000 preleta preko same te teritorije. Tako da sam želeo to da upišem, kao što ste rekli, dobro su plaćeni, teško je da se upadne tamo. To je bio jedan izazov za mene, međutim, nije došlo do tog prijemnog ispita ove godine, ali pokušavajući to naravno narednih godina, ako neću da odustajem od toga. A pravo u Nišu? Pravo ovde u Nišu, jednostavno ako ne uspem sa tom kontrolom letenja, trudit ću se da budem što više na tom pravnom fakultetu, da imam što veći prosek, da se potrudim da ostanem kao asistent prvo, kasnije kao profesor na fakultetu, jer to je neka budućnost ovde u samoj našoj zemlji. Ako ne idem dalje da budem sudija, republički tužilac ili na kraju krajeva da budem i advokat. Da, pošto si iz besedništva dobar, onda nekako advokat... Pa i pristajem. To bi dobro bilo. A hoću tebe da pitam isto što sam i njih dvoje pitala, kad biraš zanimanje, koliko razgovaraš sa roditeljima i koliko ti je bitno njihovo mišljenje? Kad oni kažu sa ovim zanimanjem nećeš naći posao, teško je u Srbiji, možda je bolje otići van. Od malena su me učili da razmišljam sam i da svaku svoju ideju ili zamisao koju imam porazgovaram sa njima da bi kasnije oni to uobličili sa mnom i videli da li ja stvarno mogu to. Naravno, moja želja je bila za kontrolu letenja, sad za pravni fakultet. Inače, moja mama je glavna medicinska sestra na fizijatriji u Niškoj banji, otac je policijski službenik, tako da su oni mene uputili i rekli su mi šta ja mogu sve da radim sa tim fakultetom i kako će to sve dalje da ide. Ja sam njima rekao da želim to da radim, da sam pronašao sebe u svemu tome i oni su samo mene podržali u tome, to jest da samo su mi dali neki podsticaj da ja što više napredujem i da budem što bolji u tome. Spremaš prijemni? Da, u najveći. U najveći. Koliko učiš? Pa učim kao i dok sam išao u školu, znači imamo pripremnu nastavu. 2 sata. Pa sada je malo više jer od 10 do 2 mi traje pripremna nastava radnim danom na pravnom fakultetu, posle toga moram da pročitam ono što smo tog dana prešli na samoj pripremnoj nastavi, tako da bi mi bilo lakše za sam prijemni ispit. Dobro, kad si rekao, Đorđe, oko ovih olakšica, eto, to tvoje takmičenje ti je dobrim delom sada pomoglo, zato što upisuješ književnost, da si hteo nešto drugo, tu ne bi bilo pomoći, jel da? Pa, svuda gde se polaže srpski jezik bi... Da, a da si hteo da upišeš nešto gde nema srpskog jezika? Ne bi bilo. Znači ništa od... Pa ništa se ne bi ne bi desilo, bodovalo. A koliko uopšte sad država i koliko to kad pričamo sad o obrazovanju, o sistemu uopšte, koliko oni vode računa o
tim nagradama, o tim nekim privilegijama, uslovno rečeno, koje bi vam kasnije pomogle Pa mislim da... pri daljem školovanju? Pa mislim da vode računa i o tome, ali ne dovoljno. Ne dovoljno. Pa ipak mislim da bi tome trebalo da se prida malo veći značaj, ali koliko toliko dovoljno i ovako. A eto, u vašoj školi, šta je to što ste vi privilegovani, vi najbolji, koji ste donosili medalje, koji ste predstavljali školu? Jel ste imali prostor u medijima? Jeste li imali možda neku, ne znam kakvu vrstu nagrade u odnosu od škole? Pa uvek bude nešto, ali mislim da je najveća nagrada ova na kraju, što se proglašava učenik generacije, to je najveća nagrada za to, za taj celokupan trud na takmičenjima i na svim drugim aktivnostima. Jel vas dočekaju nekad iz škole da organizuju nešto? Neki doček, da kažu dolaze nam sa takmičenja, donose medalje? Pa nisam imao tako. Pa eto, dakle treba poći od škole, prvo škola, to treba malo na neki viši nivo da digne. Iva, kod vas? Kod nas, to je recimo kada neko osvoji neko mesto, je to odskočna daska u njegovom daljem školovanju i jednostavno onaj boosting efekat, odnosno građenja svog imena i doprinosa ponosu škole. Da, ali to si ti sama doprinela, tome si ti doprinela, ali ja pitam ovo drugo, znači šta škola, šta grad, šta... Apsolutno, kroz stipendije grad se naravno tu našao, kao i država na državnom nivou i uvek koliko god materijalna situacija bila dobra ili loša, uvek gledaju da nađu dostojnu sumu novca kako bi motivisali na dalji rad svoje učenike i jednostavno nekada pružaju stipendije za dalje školovanje u inostranstvu, onda takođe za sigurnije položaje na državnim funkcijama, tako da svaki rad se ipak isplati, znači nije se u materijalnom smislu. Naravno, isplati se, ali ja govorim o nekim konkretnim stvarima. Često mi iz medija pratimo kada neko osvoji neku nagradu, pa je to sad ulaznica za neki viši rang takmičenja, pa se putuje negde, eto, kao u... Da, apsolutno. I onda nema para, u tom smislu. I onda su često prinuđeni da skupljaju, da se traže, jure se sponzori. Znači, škola nema para, ministarstvo za to nema tu stavku u budžetu. Znači, u tom smislu, koliko je to dovoljno za vaš dalji rad, za vašu motivaciju? Da, i učenici ipak se trude zajedno sa školom od donatorskog dinara, đačkog dinara, da skupe koliko mogu određenu svotu novca, kao što ste i rekli, za transport do određenog mesta gde se održava takmičenje. I tu se vidi još jedna solidarnost učenika, da su oni ipak spremni i da podrže svoje kolege buduće. Da, Aleksandre? Pa kod nas je taj problem u gimnaziji veoma velik, jer mi svake godine, kao što sam rekao, šaljemo takmičare svuda po svetu na tim takmičenjima iz informatike i fizike, gde mora se plati smeštaj, avionska karta. Da, i vaša direktorka jednom prilikom rekla, kad god moji đaci donesu neku medalju, mi smo prvo srećni, a onda smo tužni, jer sledi ona teža strana, treba naći novac. Treba naći novac da se sve to isprati, jer pre svega nije do škole, jer škola nema svoj budžet. To je jedino taj đački dinar koji mi skupljamo, ali to je na nivou svih godina veoma malo u odnosu... Ali ima i veliki broj takmičara. Ima veliki broj takmičara i onda, na primjer, za jedno takmičenje ode više od polovine tog novca koji je sakupljen. Tako da treba tu da se uključi i sam grad. Znači, pored samog grada koji treba da odvoji budžet koji će biti samo za gimnazije i srednje škole u Nišu koje imaju takmičare koje se takmiče po svim tim uzrasnim kategorijama i na nivou Evrope, Balkana ili sveta, da se njima obezbedi put i neki prosperitet u ovom našem gradu i našoj zemlji, jer evo i sad ova situacija, mi pojavljamo se u medijima kao đaci generacije, ali na primjer od grada Niša, zašto nije na primjer organizovan prijem ili tako nešto
da makar budemo počastvovani na nekom koktelu kod samog gradonačelnika, jer... Pa možda to tek sledi. Možda to tek sledi, da. Još niste zvanično izabrani. 28. Ja mislim. Da, trebalo bi 28. da. Vidovdana, tradicionalno organizovanje, u gradskoj kući. Jer ja znam da je 26. juna u Belom dvoru kralj Aleksandar i ta njegova fondacija, stvari princ Aleksandar i njegova fondacija organizuje taj svečani prijem svih đaka generacije. Da, i to je lepo. I pošto smo već nekako na samom kraju emisije, pričali smo o tome i šta ćete da upišete i kako vidite sve ovo, ali ajde, Aleksandre, od tebe, znači kako vidiš sebe za 10 godina? Za 10 godina? Jel možeš to da... Pa ja mislim da mogu, jer trudit ću se da imam što veći prosek na fakultetu i vidim sebe kao pre svega asistenta na fakultetu, a kasnije i profesora. Znači za 10 godina realni asistenta, valjda. Pa realnije je biti asistenta. Možda ja nisam dobro preračunala, ali... Pa tako negde, što po 5-6 godina je bitno da se završi to sve, master studij i sve, tako da ako budem imao veliki prosek, potrudit ću se da ostanem tu na fakultetu, ako ne, idem dalje. Ako umeđu vremenu ne postaneš kontrolor leta. Ako, tako je. Dobro. Iva? Za 10 godina? Da, za 10 godina vidim sebe. Je li realna ta vizija u tvojoj glavi? Jel vidiš sebe? Pa, ja mislim da bih mogla sebe da zamislim, međutim, naravno, nikad na okolnosti ne možemo da utičemo sami, kao i na formiranje porodice, na neke svoje ciljeve, usavršavanja u inostranstvu i zemlji. I naravno, tu je realno postati asistent, naravno master studije, ako Bog da, uz dobar rad i vrednoću možemo postići rezultate u vidu profesorske titule, postati akademici i naravno kasnije za 15-20 godina bit će prilike da i o tome razgovaramo. Dakle, jako mi se dopalo to što si rekla i formiranje porodice. Znači i ta stavka negde stoji. Ne samo nauka. Apsolutno, još ukoliko nađemo nekog partnera koji će nas podržati, koji će eventualno biti iz iste branše i baviti se donekle sličnim našem poslu, onda je tu uspeh neminovan. Hvala Iva, ne sumnjam, bit će to tako sve. Đorđe? I ja ću se truditi da na fakultetu imam što veći prosek i da kasnije nastavim sa master i doktorskim studijama i da ako može ostanem tamo jer bih to stvarno želeo i nadam se vidjet ćemo kako bude. Dakle, i ti sebe vidiš kao asistenta prvo na fakultetu za 10 godina? Da. Da, a je li ima tu mesta od tih 10 godina i formiranje porodice, pošto nas je Iva ovako lepo podsjetila i na taj deo, na taj važan deo? Pa ima mesta i za to, da, uvek pa. Da. Lepo. Aleksandre, kad ćeš da se ženiš? Pa da završim sa ovim školovanjem i to je sledeća stavka. Pa lepo. Hvala vam puno što ste večeras bili gosti televizije Kopernikus. Ja vam od srca želim da vam se ispune sve želje i da vas posle možda i manje od 10 godina ili za 10 pozovemo u emisiju i da kažemo to su ona dobra deca, ali ne sumnjam da ćete biti budućnost Srbije. Hvala vam puno. Hvala vama. Hvala i vama što nas pratite, ostanite dalje uz televiziju Kopernikus. Prijetno!